jebot. Onda se vidio ovo, kako ovo nisam snimio. Da si vidio kako u kujnu je osvetlilo, ko da ušla munja u kuhinju. Uvek najbolje kad uvek ja vidim nešto neće, ispustim kameru i ono baš taj. Znači, kako sam ovo pomašio. Ćao. Pu majku mi, je. Kako ovo nisam snimio. Desi se. Sad štedi snagu, sad viš posle. Op. Kako ono munju nisam uhvatio malo prije, ja. Puh, majko. Valjda ćemo uhvatiti neku drugu. Upravo. Pokušat ćemo. Vetar. Počeo vetar malo da zaduva. Ajde. No jače, ajde, čekamo. Čekamo. Da stane kiša za dučaka bio. No dobro. Oh. Holy shit. Crap. Čekamo. Ali neće.
Yeah! Ovo će to.